Tako da kažem, uz korake koje vam ja nudim, na jako lak i brz način možete da uštedite vreme, da vas spasim te muke koja se dešava, to jest šta kupiti i da li ste zapamtile kombinaciju koju ste napravile ili tu boju koju ste kupile. Znači, štedim vam vreme i dajem vam jasne smernice i korake kako da na lak i brz način dođete do odabira nijanse, do načina mešanja, nanošenja, negovanja te plave kose, tako da ono što tvrdim je da je moj metod 100% efikasan i vrlo rado ću ga podeliti sa vama iz prostog razloga da vam se uštedi vreme i to, kažem, sam taj krug mučenja, traženja i lutanja, jer 23 godine radnog iskustva mislim da dovoljno govori o tome koliko je to olakšano vama ako vam se sve tako prosto pruži i usmeri.